sada što bi rekli Spartanci, snimili na njemu, odbraćamo mu potrebno na ovu pesmu koju prvi put sviramo u Zajčevi. Svirali smo je par puta. To je pesma koju volimo. Ako vam se sviđa, prouderete. Ako vam se ne sviđa, zvižite. Pesma se zove poslednje. Nikada ti neću ništa zameniti.